Priča Slobodana Mitrovića iz Banja Koviljače je neverovatna. Ono što je on preživeo spada u rubriku Verovali ili ne. Naime, na pružnom prelazu u lozničkom selu Kozijak u subotu udario ga je voz teretnjak. Iako ga je voz gurao čitavih 200 metara, a njegov automobil uništen do neprepoznatljivosti, Slobodan je prošao bez ijedne ogrebotine na telu. Sa tim, kako su ga neki nazvali supermenom iz Banja Koviljače, razgovarao je i naš novinar Saša Dobrijević i evo šta je on izjavio za Kurir. Kako se to dogodilo da ste vi zapravo bili na pruzi i da vas uopšte udari taj teretnjak? Pa evo da vam kažem iskreno, što kaže, vozač sam skoro 50 godina. Nikad problem nikakav nisam imao. U mom dosijeju nema ništa, niti je dozvola oduzimana, niti sam pravio kakvi problem, ništa. Savestan sam vozač, profesionalac, vozio kamione, vozio sam sve živo. Taksirao neki 25 godina i pošao sam u Joševu sinoć, 5 sat, pola 6 koliko je bilo. I baš tu pre pruge ima kafić jedan, a pre toga je škola. Čovjek ide ispred mene, neki možda bilo ograničenje, onda ono 30 škola. Ja sam išao iza njega i on skrenu kod kafića. Ja produžim i stanem. Tu ja i supruga prolazimo često, idemo dole kod sina i snaje. I uvek kažem i njoj i gledamo po 5 puta levo-desno. Jer nepregledno je, stvarno je nepregledno. I ja priđem do pruge, skoro na 2-3 metra, stanem, pogledam desno, a od ozgovu suprot putem kontrasmeru, na bregu pojavljuju se 3 vozila. I ono prvo što ide, da li su na senom svetla, šta je jaka, su duga svetla, čovjek nimao nikoga ispred sebe. On je mene toliko zaslepe da stvarno ništa ne vidi. Ja pogledam levo, ono ne prodavnice dole, čuda kuće, pogledam levo, nema, brate, ništa. I ja u prvoj, samo sam krenuo, znači nisam nagazio ni metar, neverovatna stvar, ni metar na prugu, on je mene udario i tako da mi je onaj branik propao kroz moja vrata. Upravo u glavu, međutim, srećom, malo izmaknuto sedište, ispred nosa mi samog bila onaj branik, onaj njihov od desni, a levi je udario napred u par, levi par i masku gore napred. Jeste se mnogo uplašili, Slobodane? I, pa slušajte da vam kažem, vezan sam bio normalno, kajš je pukao, ja sam prepao tamo na desnu stranu, svo staklo je na mom sedištu, dole noge gde stojem i sve je podrobljeno. Ja sam se iščupao i prešao tamo tako da nisam ni povređen, nisam ništa. I on je mene nosio tako oko 200 metara. I kad sam stao, odmah su ljudi tu došli, viču, jesi živ, jesi živ. Da li je živ, rekao, živ sam, ljudi, evo i zadnji. Otvorena bila desna vrata, kako se otvorila, nemam pojma. Izađem, ajde, kaže, odmah, sad će hitna doći, moraš ići odmah da zovu. A Jok rekao, neće, evo, zvaću neko da me vozi, rekao, more, nije problem. Ma kaki, moraš ići, valjda, zbog šta ja znam. Da ne bude kasnije nekih problema, otko zna. I ajde odmah i mene pod ruku, gore, pošto ne može se priđe hitna blizu, možda neki 200-300 metara, 200 metara. I onda kaže, ima, čekajte ljudi, da uzmem dokumenta. Kaka dokumenta, kaže, stante, rekao, da uzmem dokumenta. I ja uđem u auto, s desne strane sednem na sedište, uzmem dokumenta, pokupim sve. Teo da slikam. Kaže, kako slikanja, čoveč, ajde. I odvezu me u hitnu, sedeo sam u hitnoj, pričao sa njima dole. Doveli me dole i snimali me, sve pregledali, zadržali me sinoć. Do jutros, valjda da me posmatraju šta ću, kako šta ja znam. Tako da su jutros u viziti odlučili da idem kući, jer nema nikakvih... A recite mi, je li policija izlazila na teren da vidi šta se tu desilo? Jeste, bila i policija. Kad sam ja otišao, i onda se organizovali, posle došao je ovaj prevoznik, šlep služba, i onda je voz, vidim snimke, vratio, opet onako sa onom kukom zakačenu, vratio moj auto ti 200 metara u rikvert, i onda su oni natovarili sinoj se dovukli vozilo tu kući. Znači, vi nemate apsolutno ni ogrebotine od tog udarca? Nemam ništa, kaže, sam ja jedini slučaj, fenomen, kaže, tu ili invalid ostaneš ili pogineš kad te udari voz. A eto, ja sam jedini slučaj da sam ostao čitav.